Dobro jutro, poštovani gledalci, zadovoljstvo mi je da vas i danas pozdravim, poželim dobrodošli, s obzirom na to da ste i vi deo našeg programa, tačnije emisije Uz jutarnju kafu. Danas imam zaista fenomenalne goste, različite teme, što biste vi, a ja rekli, za svakoga po nešto. Broj telefona na koji nas možete dobiti tokom čitave emisije je 011-265-0485. Raspoloženi smo da razgovaramo sa vama, da potrudit ćemo se da damo odgovore na sva vaša pitanja. Ono što bih vas ja zamolila jeste da se uvek nekako držite teme. Sada kad smo već kod dobrih tema, meni su se na samom početku emisije pridružile dve divne dame. One dolaze iz Udruženja za ljudska prava i socijalnu inkluziju pod nazivom Novi početak. U pitanju su Marija Buoč i Aleksandra Čop-Arnaut. Dobro jutro, devojke, i dobro mi došlo. Smejamo se, moram da kažem vašim gledalacima, zbog prezimena, obzirom na to da obe imate onako neobična prezimena, pa ste mi pričale anegdote sa tim u vezi da je bilo nekih... Da, redovno nas drugačije oslovljavaju od Buoč, Bauč i tako koga. Kako bude, napišite kako hoćete. Ali da, to je potpuno nebitno, bitno je ono što mi radimo i što želimo da predstavimo, tako da prezime koje stoje ispod toga je nebitno jer nismo samo nas dve tu, tu je još i čitav tim ljudi iza nas, tako da prosto ono što mi aludiramo jeste naše udruženje i Novi početak, zovite nas tako i bit će okej. Da, Novi početak, sam naziv može da nam otprilike kaže o čemu se zapravo radi. Mi smo se već jednom srele, prošlo je dosta, možda jedno dva meseca sigurno, ako ne čak i više. Ali hajde za one koji nas u tom trenutku nisu gledali da kažemo koju reč više o samom udruženju, ko su članovi udruženja, ko su ljudi koji su uključeni u sam rad udruženja, kako ono funkcioniše. Marija. Pa evo ovako, mi smo jedno mlado udruženje, osnovali smo se u septembru 2017. godine sa jednim osnovnim ciljem. Želimo da pomognemo onima koji ne mogu sami da se izbore za sebe, odnosno ljudima koji su ugroženi na neki određeni način. Za neki prvi projekat smo se odlučili da to budu naši stari, odnosno bake i deke. Naravno, postoje udruženja koje se već bave ovakvim pitanjem, ali eto, mi smo se specijalizirali, odnosno izabrali smo tu neku specifičnu grupu pogođenu demencijom i Alzheimerom. O njima se zaista jako malo govori u Srbiji i generalno ono što smo mi evo sada već kroz par meseci našeg grada uspeli da utvrdimo jeste da ne postoji ni jedno udruženje koje se konkretno bavi tim pitanjem. Tražili smo i neka udruženja u okruženju, odnosno u susednim zemljama, ostvarili smo kontakt i sa njima, evo pomenuli bi udruženje, odnosno nevladinu organizaciju Futura iz Crne Gore sa kojima imamo odličnu saradnju i iskreno se nadamo da ćemo je sprovesti i sada u sledećoj javnoj radionici koju organizujemo početkom maja. To je udruženje Spomničica iz Slovenije sa kojima smo evo tek sada ostvarili kontakt, ali radujemo se našoj budućoj saradnji i naravno ono na što mi najviše pokušavamo, odnosno što najviše pokušavamo, to je da uspostavimo kontakt sa Alzheimer Evropom. To je jedno veliko udruženje koje okuplja sve zemlje Evrope koje se bave ovim pitanjem. U stvari, oni su tu da vam budu pomoć i podrška u tome da u svakoj zemlji se uspostavi rad, odnosno uspostavi se jedno određeno pitanje koje će se rešavati nadalje tako što nećemo samo takve ljude smještati po domovima ili ih ostavljati prosto same za sebe, njihovim porodicama i negovateljima, već će se i država pozabaviti njima. To je neki naš projekat i za budućnost. Kažem, eto, ostvarili smo kontakte i sa njima i nadamo se i nekoj budućoj saradnji po tom pitanju. A što se tiče samog udruženja, kažem, mi smo to podelili u dva neka dela. Imamo taj javni rad, imali smo već jednu javnu radionicu koja se održala u novembru, 14. novembra, u prostorijama opštine Stari grad. I mogu da kažem da je bila jako lepo posjećena, što je nam je bilo drago, jer nam nisu dolazili u goste tom prilikom ne samo ljudi koji su iz medicinske struke, koji su usko povezani sa ovom temom, bilo je jako puno mladih ljudi. Mladih ljudi koji su želeli da pomognu i koji su bili tu da ponude svoje usluge u bilo kom smislu, znači da li će nam pomoći da organizujemo radionicu, da čuvaju bake i deke, da li će nam pomoći u samom radu projekta koji je pokroviteljstvo čitavog našeg udruženja, projektu Tavan. Znači, kažem, eto, to je bilo jedno oduševljenje što su se toliko puno mladih ljudi zainteresovalo za ovo pitanje, jer zaista nije negde usko njima, odnosno blisko njima toliko. Ja moram da kažem da sam za vas zaista prvi put čula preko svoje prijateljice koja živi u Americi, ima 30-ak, tačno ima 30 godina i znam pouzdano da u porodici nema nikog, dakle, apsolutno je stvar nekog osjećaja, eto, ne nekog moranja da se bude u ovakvom udruženju. Tako je, na to smo najviše i ponosni što smo mi u to ušli upravo sa takvom idejom. Znači, mi naravno imamo svoje poslove sa strane, imamo izvore prihoda. Znači, ovo udruženje je puko naša želja i ljubav da pomognemo nekome ko
ne može sam da se izbori sa svojim problemom. Znači... Aleksandra, evo da popričam malo o tavanu, to je naziv radionice, isto je simbolični, simbolika je u samom nazivu, zar ne? Pa prosto, znate i sami šta sve ima na tavanu, zaboravljene stvari, je li tako? I samim tim mi pokušavamo da kroz te zaboravljene stvari uživimo i neke priče o njima. I isto tako ljudi, na primjer, kada se jave, kada na našim profilima, na društvenim mrežama vide neku od tih zaboravljenih stvari, ljudi se interesuju, a uz to naravno dobiju priču, propratnu priču i o samoj bolesti i o načinu kako mogu da pomognu obolelima. Nikad ne znate gde ćete u svom okruženju ne ići na nekoga ko boluje. Pritom, problem je i sa prepoznavanjem bolesti. Ljudi često kod nas umeju da kažu da se neko pravi ili skloni su u tome da kažu prosto, ma pusti ga. Toga je uhvatila neka faza ili posebno pričamo o starijim ljudima. Jasno. Znači, negde treba ljudima predstaviti kako da naša negde, naš zadatak, naša obaveza, ono što mi radimo, je da prvo ljude naučimo kako da prepoznaju bolest. Pa tek onda, onog momenta kada ljudi već prepoznaju bolest, onda se može dalje raditi. A mi kroz tavan pokušamo, znači to što sam pomenula, da oživimo priče zaboravljene. I isto tako to je način da kontaktiramo, stvarno je divno stupiti u kontakt sa toliko puno različitih ljudi. Jer prosto negde tu upravo, znači nisu ljudi iz struke, nisu ljudi ni medicinski radnici, niti su strogo vezani za bolest, naprotiv, maltene niko ni ne postoji ko je vezan, ali se stvarno javljaju sa svojim pričama i onda negde vremenom, na primjer ja kažem, to je ono gde volim da kažem, nije bitan broj pratilaca. Mi ovo ne radimo da bi, to sam stavila kao posljednji post, marketing i prodaja su nešto čime se bave ljudi kojima je to, jel te, zanimanje. A mi ovde stvari ne prodajemo. E sad, to čudno zvuči, svakako mi ih prodajemo, znači dobijemo određeni novac za njih. Ali prosto nije to klasična prodaja kao, ajde da uradimo sve da bi bili na nekom tržištu. Ne, to je prosto prodaja priče. Znači, svako ko se javi dobit će propratnu priču o samoj bolesti i uz to naravno uvek mogu da nam postave pitanja apsolutno o bilo čemu. Tu smo da odgovorimo. Za one koji ne znaju na Instagram profilu, kako mogu da vas pronađu? Tavan. Samo tavan. I tu mogu da vide, zapravo pričamo o predmetima, ali evo malo da objasnimo o čemu se radi. To su predmeti koje uglavnom... To su predmeti koje nam doniraju stariji ljudi uglavnom. Dobro. Zato jesu predmeti sa pričom, ono na što mi aludiramo. To su uglavnom predmeti koje su nam donirali ili naše bake ili iz naše okoline ili pak sama porodica nekog od obolelih. Jer mi zaista stupamo u kontakt i sa obolelima u ovom prilikom dok radimo. Kažem, to je taj neki drugi deo priče koji se ne iznosi javno jer negde morate shvatiti prirodu samog oboljenja. Nije nešto što bismo mi onako i da imamo taj problem u svojoj porodici ne bismo ga izneli javno. To je nešto što, nažalost, još uvijek svi krijemo, prosto takav je mentalitet, takav smo narod, ne samo mi i čitava okolina. Kada shvatite da vam je neko oboleo, prvo što uradite to je pokušavate da ga sakrijete, ali ne znate kako će on reagovati u javnosti, ne znate kakve će njegove reakcije biti, šta će reći, šta će uraditi. Prosto sa takvim ljudima ne znate kako će se ponašati i onda gledate da to sakrijete. Zato kažem, taj deo ne iznosimo toliko javno, iako je bio jedan prilog i o tome u domu u kom radimo, ali prosto gledamo da to zbog samih porodica, zbog njihovih negovatelja, ipak sačuvamo kao jednu intimu. Takvi ljudi nama isto tako doniraju predmete, zato ispod većine od tih predmeta ćete naći jedne jako zanimljive priče, jer prosto je nevjerovatno kakve živote su imali ti ljudi. Obično je neki tako, da kažemo, je to neko nepisano pravilo, da ljudi koji su imali jako živopisne živote, koji su živjeli punim plućima, nažalost obole od Alzheimera i od demencije. Da, evo ja znam, jedan prijatelj mi je baš ispričao jednu interesantnu priču da je njegova prijateljica srela jednu ženu koja je bila jako poznata balerina i da poznata i širom naše zemlje, imala je onako baš bogatu karijeru, međutim kada su neki ljudi pitali nešto sa tim u vezi, ona je apsolutno rekla da se ničega ne sjeća i to je onako nešto što je možda dragim ljudima i svim ostalima najteže, ali možemo li da kažemo što je najteže njima konkretno? Ili koji su prvi simptomi da nešto nije u redu koji ukazuju na Alzheimer? Prvi simptomi generalno jesu ta zbunjenost i dezorijentisanost. Znači, zbunjenost u smislu da ne znate, ne prepoznajete poznate prostore, imate problem sa orijentacijom u vremenu također
i često vam se dešava da vaše poznate ljude, da tako kažemo, ne da ih ne prepoznate, ali prosto ne možete da ih svrstate u određenu grupu. Naprimjer, majka ne može da shvati da li je to njena ćerka ili je ipak unuka, ili je možda sestra, ili je neka davna prijateljica iz gimnazije. To su prosto sećanja koje se mešaju, jer se dešava do toga, Alzheimer je uglavnom degenerativno oboljenje, što bi značilo da vam propada moždana masa. Samim tim se gube te neke stanice sećanja u mozgu i prosto dolazi do mešanja sećanja. Ne znate da li je nešto bilo juče ili je pak bilo pre 20 godina. I najčešće se dešava da im to trenutno, odnosno to bliže sećanje se gubi, a da ono dalje sećanje još uvek postoji. Pa mogu da se sete, na primjer, detinjstva i često se dešava da oni zaista misle da su u tom momentu deca. Pa imamo momente da kada... Zato i po detinje. Tako je. Zato imamo momente da, na primjer, jednostavno ne mogu da kontrolišu svoje porive, svoje potrebe. Ne mogu sami da jedu, ne mogu sami da se obuku, ne mogu sami čak da odrade ni svoju dnevnu higijenu. Što je negde onako strašno. I zato sam rekla da tu nastupa sram kod porodice. Jer kada izađete u javnost sa takvom osobom, onda prvo što pomislite je neko će me osuditi, a ne hej, pa moja majka ili moj otac je bolestan. Da, pa isto i situacije i sa decom, recimo, koje su obolela od autizma. Tako je. Također su ti roditelji prilično onako, pa razočarani. Ja sam imala prilike da razgovaram baš i o emisiji, kada kažu mi izađemo sa detetom na ulicu, a onda nas gledaju popreko kao pa Bože, zar ne možete da ga smirite ili tako nešto. A sad, da li je to do mentaliteta, da li je to do sredine? To jeste naš problem i upravo ono što volim da kažem, mi bi se nekako da sakrijemo. To su stvari koje se ne mogu sakriti, jer obolelom možete jedino pomoći ako prvo prihvatite njegovu bolest. Znači, činjenica, pričamo realno, on sam sebi ne može da pomogne. Znači, može da mu pomogne njegovo okruženje. Kad kažem okruženje, ne mislim samo na srodnike, nego na celo neko šire okruženje, znači društvo. Ta osoba mora biti sa ljudima, svakodnevno sa ljudima koji je prihvataju. Pa čak i kad krene da zaboravlja i ako to postane rapidno u nekom trenutku, da ti ljudi imaju prosto razumevanje za to. Znači, ako ste vi sada, dajem primjer, sedite sa nekim ko vam je prijatelj unazad 30-40 godina, imate 1000 nekih doživljaja zajedničkih putovanja, odgajili ste zajedno decu, šta već sve ne, i u nekom trenutku vaš prijatelj je zdrav, vi bolesni i on ne prihvata da se to nešto kod vas dešava. Znači, nema strpljenje. U ovoj priči je najvažnije strpljenje i zaista to blagovremeno prepoznavanje simptoma. Zato što dokazano je da bolest nije izlečiva, ali je dokazano da se može pomoći. Faze bolesti su takve da onog trenutka kada obolelog pronađete u nekoj od tih faza, ako se blagovremeno reaguje i ako se reaguje kako treba, pacijent može da ostane u toj fazi, da to ne napreduje dalje. Što je negde i bitno, jer znate što je najgore od svega u toj bolesti? Znači, svakako je najgore to što zaboravljaju, ali ono ka čemu ide, što dolaze u faze agresivnosti, znači samopovređivanja i sličnih stvari. E, negde se sve ovo što mi radimo radi da bi se zaustavio takav proces napredovanja bolesti. I zaista je dokazano da se može. Ali za to, to je ono što treba predstaviti ljudima da im bude jasno. Za to nije dovoljan rad od 2 sata dnevno, 3 puta nedeljno, kao što recimo mi radimo po ustanovama gde radimo. Za to je potrebno svakodnevni rad. Ne nas kao stručnih lica, nego rad upravo okoline. Tako je. Znači porodice, društvo. Da, evo, Marija, ti si pomenula odlazak u domove, tačnije smještanje takvih lica u dom ili angažovanje negovatelja, je li tako? Tako je. Međutim, čini mi se da svi više pribegavaju tom lakšom metodom. Ne može više sam da se stara o sebi, neću da razmišljam da li je ostavio uključenu ringlu ili nije i tako dalje. Sada da ne nabrajam, dom. To je možda najbolje i za njega i za nas i da ne maltretira unučiće i tako dalje. Jedno potpuno pogrešno razmišljanje, čini mi se. Jeste, jer ovako, naprotiv, mi nijemo ništa protiv domova, daleko bilo, čak negdje i podržavamo ustanove takvog tipa za ljude kojima je zaista potrebno nega 24 sata, a neko kući mu je ne može pružiti. Niti ovdje osuđujemo samu porodicu, jer opet kažem, svako od nas treba da se stavi u tu poziciju, prvo treba da radite, imate svoju decu, znači imate toliko drugih obaveza, niko ne beži od svojih roditelja, niti od svojih bolesnih roditelja, ali prosto negdje najjednostavnije da
ne kažemo najlakše, možda je to negde onako loše, ali najjednostavnije rešenje je smestiti ga u neku ustanovu koja će se brinuti 24 časa o njemu. Rijetko kad ćete imati samu osobu koja će doći i reći, prosto mi smo takvi Balkanci, čudni smo, ja se sećam i moje bake koja je prvo vreme govorila jao, ma samo da mi je da završim život, ne mogu više, ne mogu više. Onda kada se razbolela, jedina misija je bila samo da poživim još malo. I svi mi imamo tu negde samo još malo, a većina ljudi dom doživljava kao jednu vrstu zatvora, da kažemo, nemogućnost da izađete napolje. Pa korak do kraja, to nažalost tako izgleda. Dakle, retko kad ćete naći osobu, stariju osobu koja će reći sama je ja hoću. Da, pričat ću u jednom momentu, ali kada već dođe do toga, svi se negde pomalo uplaše. Ali opet kažem, negde nije možda najlakše, ali je najjednostavnije rešenje za sve nas. Ali opet nije, za njih nije dobro. Jer tog momenta kada vi nekoga smestite u ustanovu koja se brine o njima, negde ih svi nekako malo, da kažemo, eto, nije da ih zaboravimo, ali mirniji smo, da. Ali, na primjer, domovi kao domovi rade sjajnu stvar. Ali ako vi nekog ostavite u tom domu i ne dođete više maltene nikad, tu nastaje problem. Znači, dom kao dom bi čak bio i prihvatljiva opcija, ako će porodica i dalje biti uključena, jer i u domu može da se dolazi svaki dan u posetu, i u domu može da se napravi hiljadu nekih zanimljivih stvari. Ja mislim samo na ljude koji rade u tom domu, nego mislim na ljude koji dolaze sa strane. Jer domovi su nužni za mnoge koji zaista nemaju koga. Tako je, kažem, ta 24-časovna nega je svakako neophodna i to maksimalno podržavamo i kažemo da to nije problem, ali kažem, eto, prosto, baš to što je Aleksandra rekla, znači kompletno cijela okolina i porodica i ti ljudi koji rade u domu i svi sa kojima oni dolaze u kontakt moraju apsolutno da budu prilagođeni njima, jer nažalost oni su oboleli, mi smo zdravi i mi smo tu da pomognemo njima, jer oni ne mogu da pomognu ni sebi, ani nama u krajnjem slučaju. Znači, potrebno je da se mi usredsredimo na njih. E to je ono na što naše udruženje aludira i zašto smo tu da pomognemo ne samo obolelima i da radimo sa njima, već i da budemo podrška i pomoć negovateljima, porodici, svima koji su u kontaktu sa obolelima od demencije, od Alzheimera. Znači, kad god ne znate kako, kad imate problem, znači postoje načini kako možete da nas kontaktirate, postoje i naš Facebook profil i Instagram i naš mail, znači šta god da vam je potrebno, a da se nađete u nekom ćorsu kako i da kažete e šta sad, kako sad dalje, slobodno, zato smo tu i to je ono što hoćemo, znači hoćemo da nam u krajnjem slučaju i država pomogne da to raširimo na jednom većem nivou, da otvorimo dnevne centre u kojima ćete vi moći da se informišete, gde ćete moći da dođete, da zatražite pomoć, da kažete ja više ne mogu, šta sada da uradim, jer uvek postoji neko ko je možda imao sličnu situaciju pa može da vam pomogne svojim savetom, postoje stručnjaci koji će vam biti tu na raspolaganju, znači niste sami u ovome. To je ono što mi pokušavamo da objasnimo i zašto smo da kažemo eto pomoć i podrška porodici i njegovateljima, znači niste sami. Tu smo mi, a tu je i mnogo drugih koji su bili u vašoj situaciji i mogu da vam pomognu. Tu smo da jedni drugima pomognemo. Interakcija, to je ono što je najbitnije. Da, šta je ono što ljudi najčešće pitaju? Kakve nejasnoće imaju? Oni koji se recimo prvi put susretnu sa ovakvom situacijom. Da li je nasledno? Da li je uglavnom zanima da li je nasledno? Jeste nasledno. Jeste. Paničan strah. Kad će to mene strefiti? Mislim, pitanje ne mora da znači da ako postoji neko u porodici ko boluje od Alzheimerove bolesti, prosto ne mora da znači da će i svako sledeći mlađi iz te porodice naslediti. To zaista nema pravila. Dakle, više mislimo o sebi nego o tom koje... To sam upravo htjela da mi ispričam. Imala sam priliku u jednom domu da upoznam jednog divnog čoveka, ali njegovo pitanje je konstantno bilo upravo to. Šta će se desiti meni? Šta će se desiti meni? Ne živi u Srbiji, dolazi u posetu ocu kad ima prosto mogućnosti. Nekad je to jednom godišnje, nekad je to dva puta godišnje, kako može. I to je ono malo pređašnja priča. Šta je problem? Njegov otac, pored Alzheimera, od kog boluje, znači što je, jel te, tako pa je tako, još je uskraćen za njega, vidi ga jednom do dva puta godišnje. A i tad kad ga vidi, to nije kvalitetno. Znači, možda to ružno zvuči izgovoriti, ali to nije kvalitetno. Znači, njima zaista treba posvetiti pažnju i vrijeme kao maloj deci. Znači, sve ono što negde radite oko male dece, a svi znamo kako treba sa malom decom, sve to negde treba tako i njima. Jako vole da im se priča, jako vole da slušaju. Znači, negde su zaista, kada im posvetite pažnju i ljubav, njima toliko divnu povratnu reakciju od njih dobijete da
evo ja kažem iskreno, toliko topline da bi se nekad iskreno rasplakala samo od njihove reakcije na naš dolazak. Ali kažem vam, ljudi su, da samo odgovorim na pitanje, ljudi su, ok, prvenstveno zabrinuti za sebe, drugo, ponekad ne znaju ni gde da ih vode. I to je ono što ja kažem da je za mene lično čudno da u doba interneta, kada su nam sve informacije na, što bi rekli, ovako, dobro, ali da vi ne znate gde da odvedete. Imamo medije koje treba da se time bave, imamo institucije koje treba da se time bave, pa evo, u zemljama regiona, Marija je već navela, u zemljama regiona se to radi mnogo ozbiljnije. Znači, i recimo, Crna Gora imaju izuzetnu podršku, podršku i grada Podgorice i same države i mnogo je lakše. Uz podršku je sve to negde mnogo lakše. Jer ceo sistem, znači, prvo da bismo mi uopšte imali radionice ovog javnog karaktera, a šta da radimo ako nisu javnog karaktera? Moraju da budu da bi se što više ljudi prosto sa tim upoznalo. Mnogo je drugačije kad imate podršku grada, podršku države, prosto to je neka mnogo ozbiljnija, onda mnogo ozbiljnija priča. Marija, kada se dogodi da primetimo da nešto to nije u redu, stvarno, koji je prvi korak? Lekar opšte prakse? Tako je, nažalost u našoj državi tako funkcioniše. Vi ne možete do specijaliste bez da provodite do lekara opšte prakse. Znači, prvo se obratite lekaru opšte prakse, on vam nakon toga daje uput za specijalistu, odnosno daje vam za neurologa, kasnije se to ide dalje do neuropsihijatra i sve to tako redom kako ide. I to je jedan onako poduži period dok se ustanovi. Nekada se čak dešava i da vam sam lekar opšte prakse preporuči eventualno nešto od medikamentozne terapije. E sad ja kažem, pošto sam između ostalog farmaceut po struci, negde iz iskustva iza sebe desetogodišnjeg rada u apoteci, mogu vam reći da ti lekovi uglavnom, a to je ono što su nam negde i neuropsihijatri u razgovoru sa njima i potvrdili, lekovi služe samo eto da ih održe u nekoj, da kažemo, eto, trenutnoj situaciji i da im malo poboljšaju orijentaciju u vremenu i prostoru, ali neće ih izlečiti. Znači, time što ste odveli osobu kod lekara i što su dobili terapiju za demenciju ili Alzheimera, niste rešili sve njihove probleme. Znači, najveći uticaj ima upravo to šta ćete raditi sa njima, odnosno njihovo okruženje, okoline i to gde se oni nalaze. To su, kažem, potvrdili i sami neuropsihijatri sa kojima smo imali priliku i da sarađujemo i da razgovaramo. Znači, najbitnije je ta takozvana radno-okupaciona terapija koja se između ostalog i sprovodi u većini specijalizovanih ustanova, odnosno domova za smeštaj starijih i starijih lica. Tako da, kažem, to je ono što mi pokušavamo da objasnimo ljudima da mogu čak i oni da sprovedu u svom domu. Da, sve češće imamo primjer, evo kad vidimo da su neke osobe nestale, pa onda negde dole piše osoba je dementna, da, oborela od Alzheimera, ne snalazi se, ne zna kako se zove i tako dalje, tako dalje. Sada, pretpostavljam da ta početna faza bolesti opet i nije toliko strašna i da oni mogu možda sami da se snalaze. Šta je važno da porodica zna u tim situacijama kada vidimo da to počinje, još uvek nije za... Najbitnije je da znaju da je to prilično rapidno oboljenje, znači jako brzo. To što nam se čini da u datom momentu možda to nije veliki problem, već kroz 2-3 nedelje može da bude ogroman problem. Zaista. Tako brzo? Tako brzo. Dešava se, može da bude i prolongirano. Znači, to sve zavisi od organizma do organizma. Opet kažem, ako pričamo konkretno o Alzheimeru, znači to je degenerativno oboljenje i vi to samo propadanje ne možete da ničim korigujete, ne možete ničim da ispratite. Znači, to zavisi od vašeg organizma. Onoliko koliko je vaš organizam jak, toliko će rapidno bolesti da ide. Znači, prosto može da se desi da već od prvih pojava simptoma, za nekih, kažem, eto 2-3 nedelje vidite da je on zaista se potpuno izgubio, pa između ostalo krenuo do prodavnice i izgubio se negde usput. A može da se desi da to potraje nekih 2-3 meseca, ali svakako od prvog momenta kad primetite simptom odmah reagujete. Znači, ne čekate ni da bude gore, ni da bude bolje, reagujete istog momenta. I nikako ne prepisujete to njihovim godinama. Da, naravno da postoji staračka demencija generalno u medicini, ali nije svaka demencija staračka demencija. Većina, i to je negde što smo ispratili, uglavnom se dešava da su to neke, da kažemo, vaskularne demencije. Kada dolazi do propadanja krvnih sudova u mozgu, kada nema dovoljno ishranjenosti, samim tim propada moždana masa. Tako da većina demencija sa kojima smo se mi susretali nikako nisu staračke. Znači, ili je Alzheimer, koji je drugi po redu, ili je vaskularna demencija koja je, nažalost, prva po redu. Da, evo da pomenemo samo i ono što sledi u nekom narednom periodu, aukcija haljine, čini mi se. Sad, o čemu se tačno radi?
Pa upravo putem tavana i naših društvenih mreža smo redovno stupamo u kontakt sa sjajnim ljudima. Pa između ostalo tako smo upoznali i Tamaru, ali redovno stupamo u kontakt sa stvarno sjajnim ljudima. Da, da, da. Ajde, kako možete, devojka se pravi haljinicu. Devojka se zove Ana. Pozdrav, Ana. Odlučila je da nam da jednu svoju haljinu, da se haljina stavi na aukciju. Devojka ima svoju studiju, rade izuzetno lepe haljine. O svemu se možete informisati na ovim našim profilima. I znači ta haljina će biti u toku sljedeće nedelje stavljena na aukciju i do te naše radionice početkom maja će biti na aukciji. Pa, jel te najsrećnija dama će dobiti haljinu. Hoću vam reći, to je doprinos, svako prosto se u ovu priču uključuje na svoj način. Znači, neko ne učestvuje u samom, jel te, lečenju obolelih, ali eto, njena mogućnost je da da haljinu koja će ići na aukciju, tako će pomoći celoj ovoj priči. Pa dobro, zaista lepo. Još neki planovi ovako za dalje? Ima li ih? Pa naravno, evo kažem, prvo to pripremamo sada, onako oko toga smo najviše zauzeti oko pripremanja još jedne javne radionice, jer opet kažem, prethodna je prošla sjajno, ali smo negde vidjeli potrebu da plan je ideja da se ovakve radionice razvijaju po drugim gradovima, ali smo negde vidjeli potrebu da se ta u Beogradu ponovi u skorije vreme, jer nam se toliko puno ljudi javilo za pomoć i za potrebu za nama, tako da eto, time želimo da ih okupimo sve na jednom mestu, mnogo je lakše nego pojedinačno odgovarati na, naravno odgovaramo mi na sve pitanje i sve mailove, ali želimo da ih objedinimo na jednom mestu i da ponovo dovedemo stručnjake i da dovedemo čak i, neću da kažem, nekoga iz regiona da nam objasne kako se to radi i u drugim zemljama i da negde na taj način malo aludiramo i na našu državu da poseti pažnju u ovom pitanju jer je izuzetno bitno. Jeste li se obraćali nekom ili još uvek ne? Jesmo, pokušavamo, ali to je jedan jako, jako nezgodan put i jako dugačak put da dođemo do zvaničnika i do onoga što mi želimo njima da predstavimo. Tako da, eto, nadamo se da i aludiramo i ovim putem da smo tu i da smo voljni za svaku saradnju i za svaki vid, da kažemo, eto, zajedničkog rada, jer nam zaista pomoć i podrška i nama kao udruženju je potrebna da mi negde možemo ljudima da pomognemo mnogo više i mnogo bolje. Na broj telefona na koji mogu da vam se jave ljudi koji žele da pomognu, koji žele da budu članovi udruženja? Na našoj stranici i Instagramu ima ostavljen broj telefona. Tako je, sve informacije, mail adrese, sve, tako da mogu tom prilikom da se obaveste. Isto tako trebalo bi da, znači evo ja se iskreno nadam da su nam završili to pitanje i naši IT tehničari, treba da se stupi. Pa da se tamo na Narodnoj radionici predstavi. Jedna platforma, internet platforma preko koje će takođe moći da dobiju mnogo brže informacije, da stupe mnogo brže u kontakt sa samom stručnom javnošću. Negde nam je ideja da ljude povežemo sa stručnjacima, sa neuropsihijatrima, socijalnim radnicima, da ne moraju da čekaju taj period. Mesec ili dva dok dobiju odgovor na pitanje. Tako je, lekara opšte prakse i sve ostalo, nego da to bude mnogo brže u tom momentu kad im je potrebno, a ne tek za neko određeno vrijeme. Da mogu da stupe u kontakt i sa drugim zemljama regiona, znači da potraže pomoć i podršku negde na nekom malo većem i širem nivou. Tako da, eto, iskreno se nadamo da će to biti gotovo do početka maja, pošto je to onako jedan malo veći projekat, a mi smo nismo iz te struke, pa smo prepustili neka svako radi svoje. Najbolje funkcionišemo upravo zato što u našem timu, jel te, svako radi svoj posao. Zato ja kažem, Ja njeno ne znam. Ali svoje, znači, to je najvažnije. Da. Hvala vam mnogo što ste odvojili vreme za emisiju Uz jutarnju kafu. Ja vam zaista želim sve najbolje u daljem radu. Pozivamo sve one koji koriste društvene mreže da zaprate Tavan na Instagramu i da svako da nekako svoj doprinos i da se priključe to ukoliko imaju volje, želje i strpljenja. Tako, mi bismo voljeli jeste da ovu jednu našu, da kažemo, eto, priču proširimo na jedan mnogo veći nivu. U krajnjem slučaju mi smo svi sad postali jedna velika porodica, pa evo, dobrodošli u našu porodicu, pridružite nam se i zajedno će nam biti mnogo bolje. Da, lepa poruka. Hvala vam još jednom, devojko. Hvala tebi. Poštovani gledalci, u nastavku naše emisije dolazi mi jedna zaista sjajna, uspešna žena koja će pričati o premijeri jedne predstave koja je prošla fantastično. Nešto više o tome Jelica Kovačević u nastavku emisije. Nakon toga pričamo sa Snežanom Prokić, ona je psihoterapeut. Daće vam fantastične savete kako da se izborite sa ovom prolećnom depresijom, ukoliko ona postoji, ukoliko možda osjećate neke simptome. I za sam kraj emisije predstavljamo novi spot grupe Sanja de Rio, tako da za svakog po nešto, kao što rekoh, ne odustajemo od toga. Sledi kratak promo, pa nastavljamo dalje. Jelica Kovačević, nam uskoro.
društveni konflikt u Srbiji postoji i čak i kad tinja, on je zlokoban. I ta atmosfera u Srbiji koja se nekada može u vazduh osjetiti je ono što je jako loše. Moja priča nije priča za ili protiv Aleksandra Vučića. Ja mislim da je u biti da se radi o jednoj prosječnoj osobi čiji je najveći talenat izuzetna tehnologija vladanja. Ali je podela mnogo šira, a to je na možda suštinsko pitanje. Da li ćemo biti jedno monolitno, zatvoreno, ksenofobično, autoritarno društvo ili ćemo biti slobodno društvo u kome cvetaju ideje. Vlast ima dosta agresivne metode da one koji su im skloni ili kojima oni misle da im ti građani nešto duguju, ipak izvuku na glasanje. Tako da mislim da dobar deo građana koji ne prihvata tu vrstu agresivnog poziva SNS-a na glasanje, su ipak nezadovoljni, a to pokazuju i socijalna istraživanja. Nezadovoljni ekonomskom situacijom, stepenom sloboda, razvojem, ostalom to pokazuju i ogroman odliv stanovništva iz Srbije. Jednostavno, SNS je partija predator, znači u tom lancu ishrane ona je poslednja u Srbiji, u političkom darvinizmu. I ona uzima, tako da jednostavno, zato kažem da bez partijskog organizovanja, ne mislim ja da sad treba vaskrsavati partije, ali jednostavno politički prostor koji postoji treba popuniti i organizaciono uozbiljiti. Šta se dešavalo iza zatvorenih vrata 11. marta u Madlenijanumu, reći će nam Jelica Kovačević. Jelice, pre svega dobro jutro. Dobro jutro, Tamara. Ja sam se jedva probudila, ne znam zašto, u stvari znam zašto, zato što sam se preradila za njih 2,5 mjeseca. Da, je li bilo naporno spremati ovako jednu, pa zahtevnu, prilično zahtevnu predstavu? Pa jeste, bilo je, mislim, neću da kažem teško, ajde moj, ja volim svoj posao pa mi ništa nije teško, ali bilo je zaista zahtevno, lepu reč si izabrala da opišeš taj proces. Mi smo spremali od decembra meseca, s obzirom da je Sartre u pitanju i egzistencijalizam i Sartre kao filozof, tako nekako nedodirljiv, na neki način i baršumnas neuhvatljiv i priče o duhovnosti, sve to spustiti na zemlju i prikazati realno i zaintrigirati gledaoca, pritom emotivno u sebi pronaći sve te fioke koje treba da se izbace napolje, jeste, bilo je onako žestoko. Da, ta spiritualnost o kojoj si samo govorila, nekako čini mi se da postaje sve popularnija tema među mladim ljudima, pa dobro, i među starijim, zašto da ne. Ali čini mi se da smo počeli to da kopamo, onako da malo više pričamo o tom. Da se preispitujemo i da kopamo po sebi. Pa meni je jako drago da u savremenom svetu dolazi do preispitivanja samih sebe, ja to radim svaki dan sama sa sobom. Gledam se u ogledalo, kao što Sartre kaže, i moj lik kaže, videla sam sebe u ogledalu, znači videla je, zna ko je, s odgovornošću pristupa svojoj smrti u ovom, to jest i svojom prošlom životu. Da kažem, ja sam davno prvo čitala ovo delo, inače moj profesor Vlada Jeftović, on je završio i filozofiju, pa da kažem, negdje iz tih mladih studentskih dana proistekla je moja ljubav prema Sartru. Mi smo ga malo čačkali, pipkali na fakultetu, neke moje kolege su ga i radile i svih ovih godina ja imam tu neku želju da ga radim i evo uradi ga. Uradi ga. Ajde ovako malo da popričamo o samoj radnji predstave. Izvini, htjela sam još nešto da kažem vezano, pošto si pitanje postavila, ja ti u stvari nisam odgovorila na pitanje. Pa ja rekao da te ne diram, jutro je, popi malo kapicu. Još mi oči suze od jutarnjeg buđenja. Spiritualnost je bilo pitanje, nisam zaboravila. Svi ti ljudi nekada, tih davnih, pri nekih stotine godina i posle toga, oni su razmišljali identično kao i mi. Ništa mi novo u stvari ne otkrivamo. I sva neka ova i moderna psihologija i ovo jeste i psihološka drama. I u stvari to sve već viđeno. I svi oni koji su živjeli pre nas, ja garantujem i pre 200 godina,
da se sve samo prosto vrti u krug i možda malo, ne znam, nije morbidno, ali čudno da sad prosto to kažem, ali sama spoznaja i ovog teksta jeste baš to, ništa mi otprilike novo ne... Svi su oni to već sve znali, sve se već zna. Da. Ti jer ceo govoriš kao da su svi pročitali delo, da, međutim nisu. Pa hajde malo da objasnimo i samu radnju, šta se to dešava na sceni. Rekla si da je bilo prilično teško spustiti to sve, prilagoditi publici, da to ipak bude dopadljivo malo širim narodima. Pa ovo je jedna vrlo provokativna drama i vrlo intrigira... Otkud ti u provokativnoj predstavi? Ja sam uvek u nekim provokativnim predstavama. Zato te pitam. Dobro. Pa pozorište tu i da provocira, da intrigira gledaoca. Prosto moraš malo da ih zaintrigiraš da bi razmišljali o svom svakodnevnom životu, da bi malo se stavio prste na čelo. Ne možemo baš sve da... Pa mislim, mi komedijama kojim igram i koje produciram, trudim se da prosto nešto izazovem i kod gledaoca i prosto kod kritičara i kod svih ljudi koji trebaju da prokomentarišu to i da ostavi neki utisak. Pa eto i ove, da kažem, egzistencijalne i provokativne drame. Priča je da ne uplašim gledaoce sa ovim ranim jutrom i sa ovom divnom turskom kafom, ali nije to ništa tako strašno. Priča je u paklu, oni su mrtvi i lijepo su sređeni, znate, prosto kada... Srede vas pre nego što odete, nego što odemo sve na srede, to su prosto neki rituali. Ali eto, ajde malo šalu na stranu, Sartre je pričao o paklu, o egu, o spoznaji, o skrivanju, o strastima našim, o grehovima u životu koje činimo, o razmišljanjima da li smo nešto dobro uradili, nismo, da pojednostavim. Gledaocima vrlo je intrigantno i zanimljivo i gledljivo je. Ne zato što smo mi to uradili, zato što prosto sam deo ovog projekta, ali zaista je gledljiva pozorišna predstava. Mislim da to nam je svakako i bio cilj. Je li bilo ljudi na premijeri? Jeste. To je igra se na maloj sceni, ima oko 120 mesta, ali bilo je svakako puno, bilo je tu dosta naših dragih kolega na premijeri. Stalo nam je zaista da i kolege daju neki svoj sud, da nam kažu. Nismo... da kažem, na neki način sujetno pristupili projektu, nego prosto volimo da nam se kaže da možda nešto i promenimo. Pozorište je živa stvar i ona živi tog trenutka i posle toga predstava tek počinje i nastavlja neki svoj život, tako da to vam je kao neko vaše detešce koje treba da raste, razvija se umetničko dete. To htio da kažem, taman obzirom na to da zaista mene predstava koju pogledam, pa ako nastavim nakon predstave da razgovaram da li o tome što sam gledala ili o tome što je ta predstava probudila u meni, to je znak da je bila dobra predstava, je li tako? Tako je, ja mislim da su kritike svakako dobre, da treba biti otvoren za kritike, mi smo stvarno otvoreni. Eto, voljela bih i da dođeš, Tamara, da pogledaš. Hoću, naravno. Zaista mislim da vredi pogledati. I prosto smo stvarno otvoreni, volimo da čujemo kako gledamo. Mislim, prosto glumac to sve radi zarad publike. Čudno je, jel da, ponekad se pitamo pred predstavu kao, dobro, šta mi sve ovo treba, jer ti prosto sve radiš. Evo sad smo 2,5 meseca radili za tih sat vremena. Pa dobro, ali za kvalitetnih sat vremena. Jeste, za kvalitetnih sat vremena, ali prosto živiš nekako za tih sat vremena da izađeš, da daš tu svoju emociju, da daš srce na terenu kao i sportisti i da pokušaš da preneseš emociju do onog drugog i da taj drugi prosto tebe oseti tvoju poruku, jer faktički svi smo mi jedno i svi smo mi samo obični ljudi i to jeste priča. Kakav je tvoj lik konkretno? Ko si ti, Jelice? Ja igram homoseksualku i ubicu. Svo troje smo ubice. I došli smo tu da ispaštamo. Njih dvoje pristupaju životu. Znači, mi se svi sećamo svojih prošlih života i sve vreme pričamo o svim tim našim grehovima. Tu ima dosta požude i strasti. S obzirom da nas je troje, ja gajim ljubav prema Esteli, prema Jelena Velkovski igra Estelu. A Estela, znači to je jedan trougao ponovo, Estela ga i seksualnu požudu i strast prema Garsenu. Garsen je kukavica,
a on je mučio svoju ženu. I tako da ta neka priča ide sve u krug. Mi smo ogledala faktički jedan drugome. Rekla sam i na početku priča negde o... Svi smo mi, kaže i Sartre sam, dželati jedni drugima. Uh-huh. Kao i u životu. Ines, moj lik, kada pristupa paklu, kada ulazi na ta zatvorena vrata, ona pita gde je kolac, gde su kočevi usijonog vožđa, jer kad uh-huh. pričamo o paklu, to nam je sve tako nekako, jel da? Gde je kazan. Mislim, kada je pakao prikazano, je prikazano onako, jel tako, kao neka vatra, evo, znaš, našto bi tebe asocirao. Na toplo. Na toplo, pa jeste, njima je stalno vrućina, uh-huh. znaš. Uh-huh. Jeste, jel? Da, uh-huh. vrućina im je jako. I ali tu nema, u stvari, šta je pakao? Pakao su drugi. Pakao je buka uh-huh. u glavi, nesređenost misli, preslišavanja stalna, odnosi sa drugim ljudima. Šta ti je najteža stvar u životu? Šta te muči? Uh-huh. Mislim, evo da pođemo od dnevnog života. Šta te iznervira, šta te namuči u toku dana? Namučite neka situacija, namučite neki konflikt sa nekom osobom, namučite odnos, da li je to ljubavni odnos, da li je to poslovni odnos. I uvek je ta buka svojih sobstvenih misli i preslišavanja taj pakao u stvari. Dobro, zapravo možemo da kroz tu predstavu shvatimo da možda upravo i proživljavamo pakao u ovom životu, a da toga nismo svesni. Možda to jeste priča, da, to jeste priča. Nema, mislim, kao da sam bila na premijeri. Da, kao da si. Da, doći ćeš. Mm-hmm. Mislim, stvarno je divna. Metaforično je to sve ispričano tu, ali prosto, eto, mislim da svako od nas može da se pronađe mm-hmm. tu, zato što svi mi imamo... Znate kako naš narod kaže, svakom je svoja sudbina najteža. Tako da sve te neke naše sudbine koje prolazimo, jesu to neko suočavanje sa, da ne kažem, paklom. Mm-hmm. Paklom. Mislim, svi smo mi prošli neke paklove. Da li ljubavne paklove, manje, veće od tragedije i ostalih stvari. Tako da stvarno vredi pogledati. On je namerno dao ekstreme. Dobro, da. Prosto, mislim, mm-hmm. to je dramsko delo, pozorište mora da bude malo... Ajde, teatralno. On je dao ekstreme kao što su homoseksualka ubica, uh-huh. kao što su bludnica i čedo ubica. Uh-huh. Ubica i on koji je kukavica, koji je mučio svoju ženu. Garsen je najmanje negde kriv tu. On kao muškarac. I opet, dokle dolazimo, da kažem, muškaraca, dve žene. Uh-huh. I on kaže isto, na primjer, da, on kaže, zanimljivo je to što on kaže na kraju, kaže, aha, pa kao, mislio sam da ih ima više. Kao, tu ste samo vas dve. Da. Ali evo, to delo je napisano pre koliko godina, otprilike? Ima 80 godina. Eto, otprilike, tako da kažemo. I sada kada prenesemo sva ta dešavanja u ovo neko vreme, shvatimo da se zapravo da ništa nije promenilo. Prosto je isto. Mhm. Što je zanimljivo, ja kada sam, naravno, nisam gledala predstavu, igrala je Marija Crnobori, Olga Spiridonović. Ta predstava je doživjela svoju premijere sada već skoro pre pola veka. Mm-hmm. Tada je to bila zgrada borbe i Branko Pleša je režirao. I pokušavala sam da nađem snimke, nisam uspjela, ali baš bih voljela da vidim kako je to rađeno, mm-hmm. to rađeno tada. Tih godina, baš imam jaku želju, tako da ako dođeš kao novinar do nekih informacija za zatvorenih vrata, zabeleži, molim te da baš bi bila onako čast da to pogledam. I kako su bili kostimi? To sam čula da su bili odlični. Kostimi, onako, kostimografkinja Aleksandra Kovačić potrudila se, onako sve vreme je bila sa nama i učestvovala u procesu, jer za ovo je zaista potreban proces. Stvarno je potrebno nekako da to sve... proživiš, pa i nanervirali smo je dosta, pravo da ti kažem. Tako da. Možda i to motivisalo za neke stvari. Kostimi i scenografija su ovako, zaista onako nekako meni krivo sada što nisam poslala pokrivalice. Dobro. Neodgovorno sam. Žestoki su, karakterišu, baš karakterišu ove svoje likove. Milan koji igra Garsena, on je bio kukavica u svome životu. On ima elegantno crno odelo, pompezno, izgleda kao neki crni, ponosni gavran, a on to nije bio
u prošlom, u svom životu koji je došao na, koji je došao da se preslišava, znači pakao, došao da presliša svoj, on to nije bio, samim tim sahranjen je, na primjer, u tom crnom, moćnom, elegantnom odelu, ono što je on u stvari žudeo za tim ceo život, to nikada nije bio. Jelena, koja je bludnica, koja čezne za Estela u delu, koja čezne za strastima, za muškarcima, koja je bila spremna da svoje dete skloni iz života zarad ljubavi i seksa prosto sa mlađim muškarcima, bila je udata za starijeg muškarca, opet bio je bogat, pa su je udali, opet priča. Standardna priča. Standardna priča, nema, je li tako? Jeste, jeste. Ništa ovo nije strašno, ovo je prosto realno. Kako je ona obučena u tešnom ovom svijetu? Ona je kao nevinašce obučena u nežnim tonovima, pojavljaju se kao neko... Ja da ti kažem, obično takve žene jesu obučene, tako kao... Jel tako? Tako kao ti, Jelić. Kao ja, kao devojčica ovako. Šalim se. Dobro, Tamara, ovaj... Nećemo sad kao... Onda znači da sam napredovala od kada si me upoznala, tako? Da. Dobro, šalim na stranu, volim da se načinim, znamo se. Ali, generalno, u životu ima sve smisla. Da, dobro vam je kostimografinja. Odlično. A ti? A ja sam zaljubljena ceo život bila u ženu, koja je uvek bila, da kažem, negde biseksualna i na kraju se opet u toj našoj aferi, ljubavi i vezi zaljubljuje u nekog novog muškarca i ja nju zbog toga, zbog ljubomore, ubijem. Pa pogledajte... Da, pogledajte novine. Ja sam skoro radila predstavu Nasilje nad ženama, tako da prosto... Ja sam kao žena vratila nasilje nad ženom zarad ljubomore. To me i Šekspir pisao. Otelo, Jago, Ofelija isto ubijena zbog ljubomore. Znači, to su sve teme koje vekovima prosto obrađuju. Provejavaju, ispoljavaju na ovaj ili onaj način. To što mislim, zaista da mi nismo ništa napredovali sa svešću od nekih 1500 ili 1300. Ili... Može i tako. Jeste, potpuno si u pravu. Mislim, eto da se vratimo opet u prošlost, kako su piramide napravljene, dakle ta remek dela i ta čudesa tamo. I dan danas mi smo zapanjeni kako je to i pitamo se kako su rađene. Da, još uvijek nemamo odgovore na mnoga pitanja. Na mnoga pitanja, tako da nema tu šta ništa novo da se kaže. Samo možemo da učestvujemo u kreativnim doživljajima u spoznaj i samo spoznaj kao što jeste ova predstava i mnoga druga dela koje ćemo, nadam se, obrađivati, raditi, druga dela koje naše kolege, glumci, slikari, ti kao novinar, svi ljudi na ovom svetu, svako ima neki svoj zadatak, svako ima neku svoju misiju. I suština jeste da smo svi važni jedni drugima, niko bez onog drugog ne može. Svi smo ta jedna celina, ceo svet je prosto, i ovo jeste priča o ljubavi, da spoznaš da je svako važan. I zauvek, isto Sartre kaže, izvini, ja se sad oslanjam prosto na te neke njegove rečenice i evo, iskreno ti kažem i sada kada ih izgovaram, prosto pomažu mi da jednostavnije objasnim. Ostaćemo sami zajedno zauvek. Svi ćemo mi na ovoj planeti ostati zajedno zauvek. Dok ne odemo, prosto smrt je sastavni deo života kao i rođenje. I on o tome priča. I volite se, volite se, volite se. Ja kažem to njima. Ali volite se, ljudi. Spoznajte sve te mane, grehove jedni u drugima. Oprostite ih, preispitajte sebe, uvek možemo biti bolji, možemo promeniti neke stvari dok smo živi na zemlji, dok živimo i treba da živimo ljubav. I ta ljubav jeste Bog. I treba da se vratimo tradiciji, porodici, da iskoristim, da budemo ponosni što smo Srbi. I tako dalje, i tako dalje. Ima mnogo dobrih poruka. Da dodam sad malo uz ovu jutarnju kafu. Jelice, na koji deo predstave najbolje reaguju ljudi? Šta je ono gde si možda primetila, bilo ovacije, bilo negodovanje? Sad nebitno, ali je važna reakcija. Evo ovako, ajde da dobili, mislim da kažem, izlazili smo na biste, eto, tri puta, onako je lepo publika odreagovala, taj aplauz znači glumcima. Bili ste dobri, da. Mi opet i živimo za te aplauze. Čula sam se juče sa Ivanom Bekjarevim, čije mi je prisustvo bilo važno.
pozvali smo ga, eto, prosto da dođe kao kolega. Bila je Suzana Mančić, Oki je bio, Nenad Okanović. Mira Karanović je trebala da dođe, nešto je sprečilo. Jelena je njena studentkinja inače. I eto, čula sam se sa Bekijem, prosto kolega je, režirao je dosta toga, profesor je na fakultetu bio. I eto, sad ću da kažem šta je on rekao. Dobro. Pošto ima tu nekih, malo nekih, pa nisu to ni eksplicitne scene, ali intrigantnih, ljubavnih scena. Scena seksa, poljupca žene sa ženom. I onda prvo sam se čula sa Bekijem dok smo bili na probama, tim zadnjim progonima par dana, i on kaže: dobro, Jelice, video sam kako ste najavili kao predstavu, šta ima tu, kao to je, kao dobro, pošto je profesor, profesor, pa Beki, pa mislim, dođe do toga, ubacite vi toga još, ubacite njega. Tako da smo mi tu negdje, eto, prosto pojačali na neki način te neke scene erotike, šta već, kako da ih nazovem. Ali to nije ništa, mislim, nama kao glumcima, kako da vam kažem, možda to, ne znam, izgleda nekome sa strane. Mi smo samo obični ljudi, radimo svoj posao i to je prosto sastavni deo posla. Ne, pretpostavljam da je najzabavnije, najduhovitije zapravo na tim probama upravo kada radite te scene. A da, mislim, i nije jednostavno, ja trebam da poljubim svoju koleginicu, nisam privatno biseksualka, nisam se nikad ljubila sa ženom. I onako sad vidok, prosto, mislim, i uđete u taj lik, meni je mnogo lakše kad uđem u lik, kad nisam kao iz svog lica, kad sam prosto malo na toj nekoj distanci same sebe, onda mi je lakše mnogo sve da uradim, onda mi ništa nije problem, ali tako to prvi neki kontakt i tako dok prosto osjetiš partnera, nisam nikad radila sa Jelenom, ne znam kakva je, pa nešto da je ne povredim, da je ne uvredim, pa ona kaže: dobro, Jelice, u redu je. Dobro, Jelice, poljubi me slobodno. Da, poljubi me slobodno, šta ti je, znam da nisi lezbijka. Rekao: dobro. Tako da onda njih dvoje, ali sada je to malo šalo na stranu, da zabavimo malo vaše ljude uz jutarnju kafu, da eto znate kako je nama na tim iza zatvorenih vrata pozorišta. Njih dvoje eto imaju tu neku scenu, da kažem, simulacije seksa. Tako da je, eto, Babi Kjarive rekao juče: ma, ništa me niste šokirali, morate vi to još da pojačate. Još malo da se pojača, pa dobro. Onda je njegova supruga sa strane telefona: ne treba, ne treba, dobro je. Tako da, eto, zavisi od ukusa, težnji čoveka. I od onoga što je sve video, znaš, možda i do toga. Kakvi su dalji planovi, gdje ljudi mogu da vide predstavu, kada, da li se to u ovom trenutku zna i generalno što je još možda radiš? Zna se, jednomesečno, do juna meseca prosto smo na repertoaru Madlenijanuma, na maloj sceni. Tamo ćemo biti stacionirani kada smo u Beogradu, pa plan jeste da ova predstava zaslužuje festivale, eto, malo ćemo da vidimo gde možemo, na koji festival da se prijavimo. Prosto baš imamo želju i težnju da veliki broj ljudi vidi ovu predstavu, baš sa nekim višim ciljem. Eto, to su neki naši planovi. Ićemo po Srbiji svakako, ići ćemo na festivale gde god budemo mogli. Planirali smo Francusku i kontaktirali smo neka pozorišta u Francuskoj, tako da nadam se da će nas i Francuska uskoro videti, pa i naši ljudi tamo. Kontaktirali smo i kulturni centar u Francuskoj, pa vidjet ćemo. Evo, izašli smo, pa polako, treba vremena za sve. Naravno, naravno. Šta je sa klackalicom? Klackalica je tu, mi sad treba da idemo u Paraćin, Kruševac, Kragujevac. U Beogradu igramo u Akademiji 28, sad baš 22. aprila, mart preskačemo, jer imamo dosta nekih obaveza, pa nismo slobodni. Klackalica će posjetit će dosta gradova po Srbiji do kraja sezone, onda opet ti letnji festivali. Klackalica je super, klackalica raste, razvija se, klacka se i onako baš je, baš nekako diše. I svi smo srećni i dalje volimo da igramo, s obzirom da je prošlo nekih 3 godine od premijere, onako sa istom željom pristupamo poslu, radujemo se toj predstavi. Sad smo skoro bili u Gornjem Milanovcu kada je bilo zavejano. I s obzirom da je bilo zavejano, imali smo nekih 200 ljudi u kulturnom centru.
Mogu vam reći da sam oduševljena nekim scenama po Srbiji i da su na visokom nivou. Čak i odnosu na beogradske scene. Ja sad kao dete, kad igračke dobije, dolazim u kulturni centar Gornjeg Milanovca, ulazimo sa sve kombijem, sa scenografijom u samu zgradu, tu se spušta lift sa scene, znači nema nošenja, fantastično. Nema cimanja, spušta se lift, scenografija ide na lift, to se podiže direktno na prvo zgrada kulturnog centra, savršeno. Da, pohvale sve za one koji tamo ja bi izlazila tamo svako večer. Da, Gornji Milanovac znači. Gornji Milanovac, zgrada kulturnog centra, onako baš je... Za neko vino, mislim, fantazija, stvarno, svaka čast ovoj opštini, kako bih to voljela da vidim. Još na nekim mestima, pa da. Na mnogim mestima, ili 120 lokalnih samouprava u ovoj Srbiji. Tako da, 120 mesta gde može da se širi i kultura, i umetnost, i igra, i izlazi, i svašta nešto bi moglo tu. Moram malo da začeprkam i te tvoje političke. Da. Tu, u tom grmu leži zec. Hvala Jelice mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala Tamara što si me pozvala. Nadam se da ti je prijela ovaj jutarnja kafa. Hvala na jutarnji kafi, divna je, ne znam ko je kuvao. Vlada. Može da se uda. Vlada, može se oženi, dobro. Može da se oženi. Pa vidjećemo se. Vidjećemo se, da. Pa ćemo da najavljujemo sve što ima, naravno, pratimo tvoj rad. Još jednom veliko hvala. Hvala tebi, Tamara, puno. Poštovani gledalci, nastavku emisije gledamo i slušamo najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. A nakon toga Snežana Prokić će mi se pridružiti u studiju. Kao što rekoh, pričamo o tome kako da prevaziđemo neke teskobe ukoliko ih imamo. Koji je to najbolji način? Eto, pa ukoliko imate neko pitanje, možete da nam se javite na dobro poznati broj telefona. Pre toga vesti.